da li je Che Guevara posljednji akcion junak, da tako kažem, ili posljednji heroj svjetskih razmjera, jer mi danas živimo u vremenu Marvelovih heroja. Ja moram da priznam da ja zaista Avengere ne mogu da shvatim. Ja gledam te Marvelove filmove i ove, meni je ono sve bez veze. I jedini iole pristojan junak je onaj Deadpool, samo zbog sarkazma koji posjeduje, svi ostali su onako prilično dosadni, znači. A da ne pričamo o potrebi da se danas u te heroje jednostavno zbog neke političke ili kakve god već korektnosti ubrajaju, ne znam, i oni tamnoputi i šareni i ovakvi onakvi, mislim, ono, gubi se smisao bilo čega. Da, izgleda imam više heroja nego što ih je Marvel mogu da smisli. Prosto mi se čini kao da postoji jedna, da kažemo, hiperprodukcija heroja. Ja, nažalost, imam dovoljno godina da se mogu da rastem sa Marvelovim stripovima, znate, kad je kod nas to još tamo 60-ih izdavala biblioteka Lale, znate, oni su bili u boji onako potpuno. Pa su bili, vidim da je postao popularan moj omiljeni Marvelov i junak takozvani Hawkeye ili Hawkeye, koji je bio zapravo strelac. Sve je to okej. Lepo je vaspitavanje u duhu heroja. Ako ne činite, međutim, ništa da to vaspitanje proširite, onda ćemo ipak na kraju postati svi obične svakodnevne gnjide i ni najmanje nećemo ličiti, čak ni na Kenneta Clarka koji se predstavlja kao Superman, a kamoli na ove druge heroje. Čini mi se, međutim, da ideja heroja menja mesto. Da više heroji ne moraju da izgledaju kao antički heroji. Ako ćemo pravo, Marvelovi junaci izgledaju kao antički bogovi. I bez obzira da li su rimski ili su grčki, znate, ovaj Mars koji ima krilate sandale, jel? Ima ih sigurno neki Marvelovi junak. Bila je, sećam se, Crvena veštica, ona je bila jako brza. Ili, ne, ona je bila čarobnica, bio je jedan koji je bio jako brz, jedan koji je bio veliki kao div. Inače, div je nominativ u grčkom od Zevs. Znači, bukvalno bog, samo što je bio bog div. Jel? I doista mi kažemo i ovako i u jeziku, znamo za diva i divova. Jel? Tako da su Marvelovi junaci teletvorenje antičkih bogova i naravno zato su svima zanimljivi, bogovi nisu poput ljudi. E sad, među Marvelovim junacima postoji ta jedna mala prevara da su svi ti njihovi junaci u stvari negde i ljudi. Pa recimo, Iron Man je u stvari veoma veliki inženjer. Ne znam, ovaj je ovo privatno, ona je ono privatno. Drugim rečima, u svetu u kome više nema Boga, oni sad zapravo ne smeju totalno da zadržaju svoju ulogu. Ali kako bi onda mogli da budu takvi heroji? Kad vidimo da smo mi ljudi u stvari postali u priličnoj meri gnjide, umjesto heroja, ili smo postali, da kažemo, ludaci, što takođe nije heroj. Heroj jeste zapravo gotovo bezumno hrabar, ali nije još uvijek samim tim ludak. Heroj je morao da počini velika dela i mnogo heroja završava na kraju krajeva mrtvi. Tako završavaju i grčki heroji, koji sada nisu ovi bogovi koje je Marvel zapravo uveo u stripove, nego ih je Marvel obezbožio time što im je dao tu duplu ulogu, da su oni, jel da, usputi ljudi koji su, ne znam, kao ljudi, ali u nekom trenutku postaju. Naime, Thor je bog sam. On valjda je jedini Marvelov junak koji je zapravo i jeste bog, taj bog. Možda ima još neki. Objasniću kasnije. Ne mogu ja da kažem da sam najveći stručnjak za stripove na svetu, a eto, većinu toga mogu da kažem da znam. Znači, oni su u stvari jedna, kako da kažemo, razrasla, prerasla slika ljudskih junaka. Onakvih junaka kakav je bio možda Che Guevara, onakvih junaka kakav je kod nas Radovan Karadžić, ili onakvih junaka, ko zna koliko junaka, da kažemo, junaka pa u tom smislu i heroja,
Imamo i živih i mrtvih, vi ste pomenuli i mučenike, naravno. Ovaj, evo, danas kad je 80 godina racije, mi ne možemo da nabrojimo u stvari mesta. Mi bismo mogli svaki Božji dan da slavimo na koliko su nas mesta ubijeli, ne iz nekog razloga drugog, nego samo zato što to jesmo. To jesmo to što jesmo. A onda se pitate da li je to sad heroizam. Izgleda će čak i male, gotovo beznačajne stvari dobiti neku vrstu novog prevednovanja. Možda ćemo shvatiti ponovo koliko je bilo teško biti Srbin, na primer u krajini 19. veka ili u vreme unijačenja, u vreme dolaska Turaka i svo vreme turske vladavine, pa evo da makar na čast sebi odamo da shvatamo da to i nije tako lako, makar kako se to činilo nekome uobičajenim. Ali ja moram se dati na Marvel. Moje pitanje je, šta se desilo s onim divnim strip junacima kao što je Mandrak ili recimo Phantom? Oni nisu Marvelovi samo. Ne, ali to upravo hoću da kažem. Mi sad imamo potenciranje Marvela, gde svaki njegov junak ima nešto tehnološki, neki dodatak. Tako je. I zar oni nisu zapravo slika impotencije samog autora kao impotencije ovoga vremena, gde nije potrebna ljudska veština, kao recimo, znači, Phantom je Baja, Phantom Jaše, odličan je strelac, smuvao je najbolju ribu na koleđu, bio je, ne na kosmosu, ali u koleđu, bio je, kako se zove, odličan student, znači, prosto, nešto za što svako mora da bi bio kao Phantom, da ima tu veštinu, mora da trenira, mora da se trudi, kao nekada muzičari što su bili. Ja? Čak je i Rip Kirby u tom pogledu zanimljiv. Bravo, i Rip Kirby je sjajan. Za Mandraka isto tako, znači Mandrak je mađioničar koji je morao da vežba svoju veštinu, znači da bude sugestivan, da bude sve ono. Znači nešto na čemu čovjek mora da radi. Ali sa druge strane mi imamo, znači recimo Spider-mana koji prosto dovoljno da te ubode pauk i da te radi aktivni pauk i ti počneš da strcaš one mreže i to je sva tvoja moć. Ili ne znam, da. Neko od onih ludaka ko je Kapetan Amerika ili tako neke budalaštine, ona Wonder Woman, mislim, dolaziš iz neke druge galaksije, znači... Oni, njih dvoje su posebno, oni su baš likovi Amerike, onako, oni su baš ti ideološki likovi s kojima je nek se najviše... Dobro, nije li Marvel danas zato i popularan, zato što živimo u vremenu impotentnih muškaraca? Pa znate kako, impotentni muškarci sanjaju da imaju dugotrajne i brojne snoše. O tome nema potrebe da sanjaju muškarci koji nisu impotentni. Već je dovoljno razmisliti šta Toru znači i šta zamenjuje onaj Čekić. On ima i tu zamenjivačku ulogu, iako je Toru Čekić zapravo već, on i nije pravi bog, nego je antropomorfizovani bog, jer Čekić je simbol tehnologije. Elem, u svakom slučaju to mu zamenjuje, ovo me Hawkeye strele zamenjuju nešto, Kapetanu Amerika, on valjda s onim štitom, jel, i on i tomu nešto zamenjuje. Nema sumnje, vi ste potpuno pravo u sledećem, da ne bismo banalizovali, onoliko koliko je realni čovjek nemoćniji u stvarnosti, toliko se često nude fantastični filmovi sa čudesnim sa bićima čudesnih sposobnosti, po pretpostavci u ovom slučaju ljudima, jer su i Marvelovi junaci većma ljudi, ako možda na nekima može to da se dovede u pitanje. Znači oni prosto oni su prosto neka vrsta, ako bismo gledali filozofiju jednog Feuerbachovog shvatanja Boga, gde bi Bog bio samo mnogo puta nešto jače od čoveka. No, mora se priznati da ono što smo nekada bili izgleda da više nismo. I da li to znači da treba da se otrgnemo od tih tehnoloških pomagala nekako da bi se vratili prirode i postali ponovo muškarci? Znači, pravac je suprotan. Vi i ja smo pričali već o transhumanizmu, ja se bojim da se ne ponavljamo. To je taj pravac čistog antihumanizma, koji više ne razmišlja o tome kao o jednoj misli koja ima ispred sebe neku ideju humanizma koja je sada licemerna, nemoćna i tako dalje, pa mi sad hoćemo kao antihumanisti da se domognemo čiste objektivnosti, da ovaj svet ne zavisi od čoveka. Meni se čini da su te uloge koje nose, bilo Marvelovi, znači brojni su
brojni su takvi, vi doista ste u pravu, ovaj, nekako karakterno opadaju ti da kažemo, evo ti Tarzan, Tarzan na primer. Tarzan takođe, ovaj, da, on je taj baja, jel, još je plemenit, jel, ovaj, po poreklu, ali to je tipičan umišljaj i fantazam, engleski fantazam, tako da kažemo. Ali kad ste rekli za food fetish, taman u to vreme kad je Tarzan nastao, dakle, nek 20-ih, jel tako beše? Da, no. Već 10-ih, 20-ih godina, i vi ste sasvim u pravu, tu je, mislim, da prva deklinacija muškaraca dolazi, zapravo sa pojavom filma, sa pojavom prvih pornografija i tako dalje, koje su uvećavale stvari, predimenzionirale i svega ostalog. Vi i ja smo sigurno odrasli među nekim starijima, jel da, koji su sve preuvećavali, u svemu su bili bolje nego što je to bilo normalno. Imamo brojne takve očeva, mislim da smo jedan put i pominjali priču o škotskom kiltu, koji je trebao da bude nešto tipa zamena gaća, jel da stavite negde onu stvačicu, ovaj, da on stoji, pa se onako istorijski povećavao, dok nije zauzao ceo prednji deo kilta, a vidimo da su se baš u ta vremena polako žene već počele da oslobađaju, jel da, ako ovo stanje žena koje imamo danas, ošto nazivamo njihovom slobodom, na individualnom planu, često dominacijom, to je skoro tačno, ali zapravo nikakvom slobodom. U tom smislu, food fetish je tada, dakle, 10. i 20. godine, bio izrazito popularan. Tada je žensko stopalo bilo fetiš, jer se zapravo u ženskoj garderobi onog vremena ništa nije videlo od tela. Videli su se ruke, eventualno vrat i lice, jel? Koje je tu bilo. Ovaj, naprimer, sigurno do Prvog svetskog rata naše žene nisu, da kažemo, puštale kose, nosile spuštenu kosu, opuštenu kosu, jel? Nego u obliku punđe ili nečega s maramom ili bilo šta, jer je opuštena kosa bila simbol nečeg veoma intimnog i erotičnog. Vidimo to još uvek na neki način preživljava kod Arapa. Ovaj, ili sličnih naroda gde postoje ti fetiši nevidljivog, jer vidimo da je na neki način seks koji je bio u obećanju kao nešto neviđeno, kao nešto tajanstveno, još uvijek bio daleko privlačniji nego pornografski seks koji je zapravo neka, kako da kažemo, ideološko-medicinska politička svinjarija koja zapravo pravi na uglavnom za mušku publiku, govorimo o onome mainstreamu, naravno, da danas imamo, što kažu, za svaku, ali sama pornografija je zapravo kao takva, pa bila kakve god da je ona vrste, zapravo učinila taj seks više mnogo manje zanimljivim, gotovo nezanimljivim, ili da kažemo one njegove delove koje bi pripadale vizuelnom ili fizičkom. Pri tome nije se dogodilo da sa ogoljavanjem tog telesnog razvijemo ljudsku dubinu. Dakle, ako već otkrijemo to telo, da zapravo imamo neku dubinu duše koja nije na tome, nego naprotiv, vidimo da je zapravo je sve na prodaju. Sve je u radnji. Pogledajmo kako idu vrhunski po lepoti cenjene žene, vidimo kako idu pevačice, glumice, na šta se tu ide, šta se prikazuje, i mogli bismo da kažemo da to zaista koincidira sa tim. Baš kao što recimo domaće serije prepunjene kriminalom u stvari prikazuju nešto o čime će zameniti sebe oni ljudi koji nisu spremni da budu ulični ludaci, a tako bi želeli da budu, znate. Tako da efekti na video produkcije su ogromni, to oni su, mi sad smo o tome razgovarali, i vama i meni poprilično jasni šta se proizvodi. Vidite, taj John Wayne je takođe, on je tipičan taj heroj, baja, kako tako vi kažete. Tako je, baja bio. Tako je, ali taj John Wayne glumi od, jel da, valjda početka 40-ih, ili da kažemo, ajde da nakon 45-te uzemo vrhunac njegove karijere, i upravo u to vreme kada čovjek više prestaje da bude taj heroj, kada čovjek postaje
taj industrijski radnik koji sedi ceo dan na Taylorovoj traci, jel, pomera, koji više ništa ne zna o proizvodu koji je napravio, kao nekakav esnafski radnik, nego i on preovlađuje. Dakle, ja ne tvrdim da danas nema esnafskih radnika, ali i niko to i ne kaže, ali ih je besmisleno malo s obzirom na ove radnike koje se više uopšte ne razumeju zapravo u radni proces i na brojnost onih koji rade, a koji smo svi mi koji radimo negdje, koji se zapravo bavimo uslugama. Svuda se to više manje razvija sektor usluga. Amerika je izvezla proizvodnju u druge zemlje da njeni radnici više ne bi umirali toliko od rada, pa će neka umiru Kinezi, i počeli su da se bave uslugama. Sada vide, jel da ipak treba da bude tih robova koji će da radi. Znate, kad bismo gledali istoriju Evrope 19. 20. veka, mi moramo da kažemo da ono što je Foucault nazivao biopolitikom, odnosno dejstvom proizvodnje na samog čoveka, mi vidimo da su ljudi, od kad je postala industrija, postali deformisani od industrije. Grdni radnici kojima su polomljena leđa i poslovođe koje su stalno pratile kako radnici štede vreme, da bi oni njihovo vreme učinili za sebe same što je efikasnim, tako da na kraju dobijate mrtve ljude nakon radnog vremena, jer je njihova snaga gotovo u potpunosti iskorišćena. Sada vidite da li je na jednoj strani nešto je zaista loše ako imate 3 sata produktivnost rada kako smo mi imali u socijalizmu, a na drugoj strani je individualno strašno ako vas nekog svakog dana dočeka i stalno viče brže, još, ostani još, brže, evo dobit ćeš još $2 i dobit ćeš još $3. Znate, i onda ovaj kaže, posle 20 godina rada, kaže, ja ne mogu da presvučem kćer, jer mene sve ruke bole, ja ceo dan zavrćam nešto u fabrici. To radim i onda i napinjem se oko toga, iako su oni sve proračunali kako to meni da bude najlakše. Prosto rad deformiše rad za kompjuter. Dobro, ali mi sad imamo situaciju da ovaj neki šejk... Gde tu da budu heroji? Pa, gde tu da budu heroji? To, ako imamo, znači, čoveka iz Metropolisa, da. Fritza Langa, ako imamo, znači, društvo, mi sad živimo u tom prosto društvu iz tog filma, u tom Metropolisu, ali... Mi sad imamo jednog šejka koji je isplatio 7 miliona robota telohranitelja. Da. Pa imamo... Jer to nije Marvel uživo. Pa jeste, imamo ne samo Marvela, imamo ovaj, čudesne ljude koji putuju u kosmos, a i to o svom trošku. Ti ljudi prevazilaze granice svih nas, mi smo naučili na nekakve kosmonaute, to su nekakvi inženjeri, kao ovaj Iron Man Marvelov, to su neki inženjeri koji poznaju biologiju, medicinu, tehniku, mislim ošto i mašinstvo, sve, pre svega, ovaj, koji su gotovo savršeni ljudi, sad vidite da neki mamlaščići onako sa Jeffom Bezosom onako uzlete na 100 km ili na 80, ne znam koliko, dakle se računa zapravo kosmički prostor. Onda se vrate doli, kažu, mi smo sad bili u kosmosu, sad hoćemo nešto sledeće. Ljudska mašta radi svašta, Elon Musk kaže, mi prizivamo demone sa ovom veštačkom inteligencijom. Naravno, ja moram da utešim ljude, uopšte ne prizivamo ništa. Znači, siguran matematički dokaz može da pokaže da mašine nikada neće biti pametne, ti mogu da budu pametne. Mašine naprosto nisu pametne. Vi ih možete snabdevati podacima, ali mašine ne mogu da smisle protivrečnu formulu, prema tome mašine nemaju... Tako je, ali zato dolazimo do onoga što je projekat tog novog svjetskog takozvanog poretka, to je androidizacija čoveka. Tako je, tako je. Ja uopšte to ne sporim. Da nosioci takozvanog novog svjetskog poretka idu prema tome. To je, nema sumnje. Da li se još neko s time slaže? Može biti. Ali to da čovek živi, znate, nekako je postmoderna najavljena time. Već je toga bilo u moderni, gde nešto uvek nekome nešto nedostaje. Sad biste vi rekli, znamo mi šta njemu nedostaje, jel? E sad, taj nedostatak za koji smo još nekakvog... modernog čoveka mogli da zafrkavamo, da znamo šta mu nedostaje i šta on hoće to nam da dokladi, on sada to osjeća na svakom planu.
nije dovoljno veliki, nije dovoljno pametan, ne zna dovoljno, nije ovo, nije ono, ne može dovoljno, nije 6 metara veliki i tako dalje, ne može da se obračuna. Dajte neka bude kiborg, dajte neka bude ovo, neka bude ono. Mi vidimo da ljudska priroda, pogotovo kada se čovečja ličnost dovede na ravan gotovo iščezavanja, da u jednom Japanu nikome ne smeta ili sasvim obično nekakva normalna komisija bira i izabere, eto slučajno, među brojnim autorima da je pobednik na konkursu književnom zapravo robot. Znate, to samo može da govori nešto o žiriju. Tako da kažemo. Prosto, sa druge strane, od svega što je veštačko i što nam se nameće svakodnevno, počeo od hrane, znači to je u Sjedinjenim Državama, to 85% sveg mesa, 80-95% vjerojatno svih biljaka koje pojedete, one su GMO. Vi zapravo po velikim, vrlo skupim cenama. Kad pogledamo ovde, mi zapravo stalno, nasuprot tome što stalno nešto veštački radimo, veštački unosimo u sebe i tako dalje, podižemo raznoraznim sredstvima kao Marvelovi junaci, bar neki od njih, svoje sposobnosti, mi vidimo da se zapravo reklamira, gledate šta? Pa priroda. Veruj prirodi. S jedne strane, prikazuju nam heroje koji ne postoje više. Veruj prirodi koju smo uništili. Znate šta je Srbija za Nemačku? Mi smo oaza mira i prirode. Njima je važno da ne uništavaju svoju prirodu, jer evo, već 80. godina se piše da je kod njih prirodno okruženje uništeno oko 90%. Znači, tada se govori to o Nemačkoj, to je tamo opasno. A ne ovde, da li će, znate, da li smo mi sada dolina Jadra, ovo ono, svi se brinu za dolinu Jadra, a misle da je to neko mesto. A ne da je neko područje. Znate, niti su otišli da vide tu Drinu, niti da se dive njenoj zelenoj boji, niti su otišli da se okupaju kako je hladna, niti da je vide kako je nabujala, nego tako turistički, znate, pa iz automobila, pa ili sportski s plavovima, poneki. A oni koji se sada bore za to da Drina i druge sve stvari ostanu čiste, verovatno nikad nisu ni otišli na tu Drinu. Verovatno žive ovde u Beogradu, verovatno da su protiv pušenja, na primer. Ali nisu zato protiv automobila koji zapravo uništavaju vazduh 90%. Nego smo svi protiv pušenja. Znate, verujte prirodi, dakle, i pomerajte svoje granice. Od nas se hoće, pomeramo svoje granice. Znate gde treba da pomerimo svoje granice? Da budemo geji, da budemo transgenderi, da imamo čipove u glavi, da budemo u trijadi mozak, kompjuter, interfejs, kao što transhumanisti sugerišu, i da budemo nabuđeni sve u ime toga, jer smo sve to uverili da smo ispunili sve svoje prirodne mogućnosti, pa sada idemo dalje, proširujemo svoje granice. Jedine granice koje se proširuju, to su granice NATO pakta. I tako je bilo i dok NATO pakta nije bilo. Kad se u filozofiju pogleda jedan Fichte, vi vidite da treći princip posle ja i ne ja, koji glasi granica, nije ništa drugo nego proširivanje granica Nemačke. Granice Nemačke na istok, taj Drang nach Osten koji je bio i pre toga i posle toga i dan danas postoji. I kada se to jedan od njih seti da kaže onaj gospodin Putin zaslužuje veliko poštovanje, a vi zaboravite na taj Krim, mora da daje istog dana ostavku i da se još izvini. Tako da, kako da kažemo, izgleda da ako nema velikih heroja, još uvijek ima časnih ljudi kao šef Nemačke mornarice, jel? Mislim da je ovaj... Da li je, sad naravno ne sporimo da nemački oficir bi po definiciji, još pogotovo ako je Prusija, ako ima plemičko poreklo, treba bi da bude častan čovjek. Ali mora se priznati da negde ima pomalo i onog čuvenog vica kada su razgovarali Obama i Angela Merkel i kad je on pričao kako ima crveno dugme koje može da uništi Rusiju, ona kaže, znate,
Moja baba imala tri WC šolje u stanu, ali opet kad su ruše stigli, usrala se na sred hodnika. Tako da, možda on ipak zna da nije pametno zadevati se s Rusijom, pogotovo ako si Nemac i zato što tradicionalno dobiješ po nosu, tako da... Meni je žao što to ne preovlađuje kod drugih naroda u okolini Nemaca, kao što su Poljaci, kao što su... Pa kako će Poljaci, kad su Poljaci isto protosrpski narod, znači kao i ti Rusi, to je tačno, ako su i protosrpski narod, to znači da su protobezumni narod. I jako bi moglo nekim tumačenjima i tako da zvuči, jer bar dve zemlje koje sigurno više neće imati živog stvora na sebi, to su Nemačka i Poljska. Možda neće biti Rusije, možda neće biti ni Britanije, ali možda neće biti ni Amerike. Ali onoga čega sigurno neće biti Poljske i Nemačke. Ja moram da kažem da postoje sigurno različite priče između Poljaka i Rusa, ali pretpostavljam da, pošto Poljaci jesu veliki narod i zaista porediti ih sa Hrvatima je gotovo besmisleno. Pa da, ne samo po brojnosti. Nema, istorijski bi zaista kvaliteta narod. Jeste. Jedino što ih Rusi zovu prakleti ljahi. Drugim rečima, ako ste došli, zapalili ste Moskvu, onda nemojte da očekujete mnogo milosti od Rusa. Poljaci se sećaju kada su oni bili to veliko kraljevstvo od kojih je strepao istok i zapad, koje je na kraju oslobađalo i taj Beč i tako dalje. Ali bojim se da su Poljaci, kao i neki drugi slovenski narodi, koji su izabrali, da kažemo, prijateljstvo sa Zapadom u velikoj zabludi. Vidimo kako se to obija o glavu svim slovenskim narodima koji su njihovi prijatelji kad god je nekakva situacija koja je istorijski značajna. Da, bilo bi lepo da jačaju nekakvi sve slovenski pokreti utoliko pre što nam svima skupa nije sudbina mnogo različita, bar kad pogledamo naše zajedničke neprijatelje, a svi imamo jednog zajedničkog neprijatelja, svi za njega imamo jedno ime, zove se Nemac. I ako rešimo to da prevaziđemo istorijski, onda u najmanju ruku treba da prevaziđemo na dobro svih one zađevice među nama koje nas neumoljivo dele, te da ponovo Trg Slavija, znamo zašto se zove ta zemlja koja je trebala se zove Slavija. Ja moram da priznam jedino da bih je dao lepše ime, barem utoliko što Sloven nije nigde i nigde ne bi smeo da bude Slaven, nego uvijek Sloven, jer radi se o tome da reči dolazi od toga da neko slovi nasuprot Nemcu koji je Nem, koji je mutav, tako reći. Tako da taj smisao slovenstva nikako ne bi trebalo zamenjivati sa nekakvim slavenstvom u cilju toga da se izgovara kako je nama zgodno ili kako bismo mi izgovarali. Ja se nadam da ćemo imati priliku da vidimo veće slovensko jedinstvo, ali to je, bojim se, u ovim situacijama još uvijek na dugom štapu. Ja bih samo za kraj dodao, objektivno, nije nam samo Nemac svima neprijatelj, ja bih tu dodao malo Engleza, Amerikanaca i naravno Holanđana. Holanđana. Tako je, tako je, tako je.